Strašno, ovaj čovjek toliko drani mi dobro. I ljudi, nakon najslađih irvasa na sve... Nisu irvasi. I on se poklonio. Klanjaju se. Ulici, tako dalje. Podrumu smo, 5 metara ispod zemlje, bože me oprosti. Idemo na Shinkansen koji ide 300 km na sat. I ljudi, dobar dan, dobrodošli u novi vlog. Danas nismo više u Tokiju, sada smo... Dobrodošli u Kyoto, dobrodošli u Kyoto. Ovo ja sam... Dobrodošli u Kyoto, dobrodošli u Kyoto. Ovo ja sam, a? Kad me mi rekla da je se spava upravo. Ma kako spava? A sad da ne, a Nema. ovo je najbliže što ja mogu. Nema spava. To je to. Bukvalno smo na ovoj hotelskoj sobi, imamo ključ kao u prošlom veku. Da, dobro rade brale. To ću staviti u tvoju torbu. Da. Došli smo brzim vozom koji ide 300 km na čas, tako da sad ćemo ostaviti kako nam je bilo. Ono što smo ušli u najbrži voz na svetu, u pitanju je Shinkansen. Gospodin, si vi kondukter? Nemam kapu, tako da nisam. Koliko brzo idemo na sat? 300 km na sat. Ono što bi kolima prešli za 6 sati, mi ćemo proći za 2 sata. Uglavnom krećemo u Kyoto, jako je prostrano, lepo, nije gužva, imamo dosta mesta i nadamo se da ćemo kroz prozor vidjeti Fuji planinu. Naravno da vozovi ne kasne i da smo u minut krenuli i već postižemo finu brzinu. Ljudi, vidimo i Mount Fuji iz voza. Uglavno naježili smo se skroz. Nerealno. Znači, obavezno sedite sa desne strane ako dolazite, ako idete prema Kyoto i Osaki. Toliko dobro izgleda. Ja sam u šoku, brate. Kakvo bogatstvo, čoveče. I sada smo u Novom Gradu, u novoj hotelskoj sobi. Stigli smo za 2 sata točno i nalazimo se u Kyotu. Ništa, idemo danas da vidimo šta nudi Kyoto. Prvo Stefan da kupi sat. Znači, ja sam full flekava od čokolade. Voz je kriv za to jer prosto kad jedete idete 300 km na sat, brzina uzme najbolje od vas. Idemo peške i treba nam 25 minuta tačno do tog mjesta gdje Stefan uzima sat i rekao je da sam bezobrazna što sam rekla sat jer to nije bilo koji sat. To nije bilo koji sat. Objasnit ćeš mi posle. Toliko mi je slatko, ovo je kao mnogo manje od Tokija i mislim da je ovo neki kraj gdje žive lokalci. Ja to uvek kažem u svakom vlogu. Ali preslatko je. Vidite, ovo su bukvalno sve kao neki lokalni marketi, lokalne radnjice. Predivno, tako ima dušu. Koliko je ova zemlja organizovana, govori činjenica da ovdje imate gradilište, a ovdje bukvalno imate kolika je buka kada se pravi zgrada, koliko decibela. I kao verovatno ne smije da se pređe određeni broj decibela. Ovo nigde nisam videla. Zatili smo na neki market slučajno. By the way, ovo je sve još uvijek naš put do te radnje sa satovima, a šta smo sve videli? Can I do mango smoothie in S and watermelon juice in M? Thank you. Živjeli. Evo me u jednoj radnji i mislim da su ovo najslađi blokčići koje sam ja videla. Znači, stranice su predivne. Bukvalno želim da kupim svaki. Znači, sada ćemo da idemo na sushi u ovo mjesto ovdje, dele nam baš dobro i u pitanju onaj vozić koji ide i onda poručiti dođe vam na tacnici, tako da je jako zanimljiv i koncept i da ljudi imaju dobre sušije. Evo da vidite koliko ih ima, tako da sigurno ćemo naći nešto top za nas, nego čekam samo Stefana da završi sa nekim satovima i umeđu vremenu razgledam ove prodavnice ovdje. I došao je gospodin sa svojim satovima, pokazat ću vam posle. Pokazat ću vam posle sate, prelepi su. Ovo mesto izgleda brutalno i toliko nam se jede nešto. Okrenut ću vam ekran da vidite što naručujem. Salmon jedan, without wasabi. Imam prosti sve će da mi se odreknu Japanci kad vide koliko se ove stavim. To sladoled posle. I krem brulee. Da, ne mogu da kažem joj, pa naši nemaju pojma ovdje bolje. To nije rep igra. Veći bruda. Mnogo mi je smiješan Stefan, kaže malo pre za svoj vlog, pa da počnemo da jedemo. A sa strane također početak, bukvalno pola restorana kod njega. Pa viš kakve su porcije male, evo pala mi jegulja. Vidi, prazno sve. Sad smo izašli iz restorana. Šta hoćeš? Ovo nisu baš slatkiše. Rekao mi ovdje ti prave slatkiše, bukvalno ne prave slatkiše, samo htjela da... Bean, bukvalno od pasulja prave. Da ti se jede? Ne, bro. Ne jadem, mislio sam da sam u takvom prema. Koliko si pojeo sušija? Probaj da se setiš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 12 ili 14. Ljudi, ako jedete suši u Srbiji, samo želim da uporedite cene. Ukupno smo pojeli
22 ili 24 sušija. Nigirija, ne sušija. Nigirija. Suši još jeftiniji. Aha, Nigiri kod nas jedan je 250 dinara, ono što ja Da, znam. nigirija i pa ti si nudle naručio i 2 Coca-Cole i voda beskonačna. 2000 dinara, sve zajedno. 2300. A pritom riba najsvežija, najbolja, šok. 10 Nigirija bi kod nas koštalo 2500 dinara, mi smo pojeli 20 i nešto. Svega Za iste šok. pare. Sad smo Plus ovdje u tom marketu i dalje, tražimo nešto slatko, ali nema se još naravno, baš je dosta slane hrane. Što je 18:41 i bukvalno se zatvaraju. Znači ja ne mogu i bukvalno danas, pojedi se zatvara čovjek. Danas kad smo izašli u 1, isto ništa nije radilo jer je bio popodnevni odmor. Pa ja imam luft od sat vremena da vidim šta hoću. Ne znam. Ja i dalje ne mogu da verujem da ovo je isti dan kad smo mi ustali u 7 ujutru i spakovali se Da, za jutro Kyoto. smo bili u Tokiju. No. Šok. Mogu da te pitam nešto sad u vlogu da svi čuju. Što koristiš dugme za okretanje kamere na kameri kad sam ti napravio ovo C dugme za Hoću to? da ti kažem, Zašto? loše si mi to napravio. Daj da vidim. Dobro, sad radi. Ali imam Pitanje osjećaj... kad ne radi, pitanje samo. Pa imam osjećaj da nekad možda... Pljunula si me. Ja. Ne znaš ti da pričaš, a da ne čuješ. Nekad možda malo zabagove. Dok Stefan ovdje pravi neke fotke, hoću vam pokažem šta sam kupila danas dok je on bio u prodavnici satova, pošto sam na neko vrijeme izašla, jer da, praviš custom sat, bukvalno dobiješ kao da biraš narukvicu, da biraš koja boja će ti biti sve i napravio 2. Tako da to je trajalo 2,5 sata, ja sam otišla da se šetam ovdje po marketu i našla sam na ovu per kremu. Ovo je najpoznatija krema u Japanu za boguljice, bukvalno ne postoji kao bolja i krema koju ljudi više koriste. Htjela sam da kupim u Donkiju, ali u Donkiju, pošto je ovo medicinski proizvod, morate da kupite u apoteci koja je na 3. spratu, a mi smo je uzeli u apoteci i odnali smo je dole na prvi sprat da je sva kozmetika, tako da nisu mogli da nam naplate, mrzalo nas je opet idemo na 3. Tako da sad sam je našla i izgleda ovako i uzela sam 14 grama, a u Donkiju je bilo 20 nešto grama. Tako da još bolje mi je što sam uzela ovdje manju veličinu, da ne moram prosto da... Ljudi, okej, ne morate da padate u nesvest zbog Rolexa. Pre će pasti u nesvest zbog per kreme. Znači, ova kamera je kao i svaka druga kamera, samo što je mnogo bolja od svake druge kamere. Ali shvatiš da će prije pasti u nesvest zbog per kreme. Jesi ti svjesna toga? I, pošto ja skupljam razglednice, ali možda mi bukvalno izađeš tvoje međunožlje u centru kadra. Izvinite dame, nisam znao, izvinite, sve okej. Ajde, budite pozdravljeni ovdje. Ne znam da znate, ali ja skupljam razglednice. U svaku zemlju u kojoj odem prvi put kupim razglednicu, tako da Japan nije bio izuzetak, uzela sam gejšicu. Inače ovdje u Kyotu postoje i dalje gejše, prave gejše, ne one devojke koje se maskiraju. Imamo slučajnog prolaznika, aha dobro. I ima baš upozorenje u metrojima da se gejše ne uznemiravaju i da prave gejše... Da se prave gejše ne slikaju, ne zaustavljaju na ulici, tako da ne. Gledajte ljudi u nas. Skontali ste što hoću kažem za gejše, idemo dalje u šetnju. Zanimljivo je što na svakom ćošku imate ovako nešto, mislim mi ne znamo šta je to baš. Evo su Stefanovi satovi, ovo ovdje što vidite jeste soja u kojoj mu je stranac isplivao slučajno dok je... Ma idi bre, je koca pocepano usta. Pakovanje sata je možda najlepše koje sam vidjela ikada, kako se otvara dobro. I sve, dakle, sam izabrao, full custom i ima drugu narukvicu, tako da može da je promeni. Kožna. Predivno. To bi bio drugi... Naopako. Prelepi su, stvarno su prelepi. Dobro jutro ljudi iz Kyota. Danas će biti zanimljiv dan, intenzivan. Šminkanje ovog hotela pravi izazov jer je mrkli mrak. Devojke će me razumeti. Danas želimo da idemo da vidimo one jelene u Nara parku. Nara je mjesto koje je udaljeno nekih 50 minuta od nas. I koliko sam ja skontala, samo su random jelenovi svuda. Znači nije kao da idemo u zoološki vrt ili idemo u neki, kao što je kapibara, kafe ili nešto ograđeno. Bukvalno jeleni su tu svuda, divlji jeleni, žive svoj život sa ljudima zajedno i to je to. Tako da, jako je zanimljivo, onako šetate po gradu i kao samo njih milion je tu. Baš se radujem. Ne znam da li sam ikada vidjela jelena uživo. Mislim da ne. Tako da,
Biće zanimljivo i slatko. Posle toga uzimamo drugi voz i kad smo već u ovom delu Japana idemo u Osaku. Osaka je isto mesto koje je udaljeno tako 50 minuta od Nare. Što se tiče snalaženja, samo ukucamo na Google Mapsu adresu i pratimo šta nam kaže i to je to. Ništa nismo specijalno istraživali i nemam baš neki savjet, nego samo Google Maps i to je to. Tako da valjda ćemo se snaći, ja se nadam. Kažu da je Osaka preslatka uveče. Kroz Osaku ide neka reka i koliko sam ja vidjela levo i desno su prodavnice. Mesta gdje možete da jedete, pijete i baš je onako puno interaktivno. Inače sam kontala da ovdje u Japanu ima puno mladih i kada smo u Tokiju, posebno predveče, bukvalno vi ne možete da vidite stariju osobu od nas. Ne znam zašto, to je kao jedini grad u kome ja nisam vidjela starije ljude, mislim preko dana da, ali ono posle 6 ne. Tako da, čudno. Rekao da vas uputim da se našminkam, pa krećemo. Također, moram da napomenem da sam dobila već od 2 Japanke komplimente za lice kako mi lepo sija. I to je zbog ovog one size-a koji ima kod nas u nijansi brown sugar. On je pun šljokica i nekad preterate. Toliko šljokica izleti da bude previše da skinem sa četkicom za setovanje pudera, ali bukvalno je setting spray sa šljokicama i onako sijate. Ako želite laganu šminku, nije za to. Ovo je baš za ono kao neke ekstremne glam lookove. Ne mogu uopšte da skontam da li se vidim ili ne, ali evo me ispred hotela. Ovako se zove naš hotel u Kyotu i Toja, ako nekog zanima, jako je cool. Nije baš u centru, ali je relativno na 20 minuta do samog centra. Što na kraju dana nije ni bitno jer vi kad ste u Kyotu ne idete samo po centru, nego idete i u Naru, Komidanas i u Osaku i tako dalje, tako da nema veze. Moram da kažem da mi se današnji outfit najviše dopada, bukvalno što se tiče svih dana sa putovanja, današnji mi je najviše nekako Japan. Tako da slike moraju da gore, imaš domaći. Hvala ti. Si kamera upanula? Jes. Sad vi šta je sve stalo u ovu torbu. Ja posle moram da uradim video šta se nalazi u mojoj torbi jer vi nećete da verujete. Samo što moja prošlost nema unutra. Idemo sada u pekaru da jedemo i posle toga na voz i u Naru. Ljudi, sad ću vam pokažem šta sve imam u torbi. Znači, torba je relativno mala kad je pogledate. Stoji ova kamera kojom snimam. Znači već imamo jednu stvar izvođenu kameru. Da, i to kamera je velika. Imamo telefon jedan, imamo kutiju sa naočarama i naočare, imamo razglednicu, talak za kameru, olovku za usne, hand sanitizer, cijelu kameru, znači veliku kameru ko moja glava, karmin, svetlo za kameru, mikrofon, 2 pasoša, ključ od stana. Može neku AI, molim vas, da ubaci da kao vadi kompjuter, da vadi laptop i još nešto, kao da nastavi da radi ovo. To je smiješno. Predobro. Ali kao ima baš malo mesta. Ali sve stalo. Kamera je najveća, to niste mogli da vidite, ali to je najviše mesta za ovo. Taste krosane. Jutro dok sam se šminkala sam gledala vlog od jedne devojke, ona je za doručak jela krosan i zato sam mnogo krevala krosan. Fin je, krosan krosan. Ja sam naručila Osaka smoothie. Tu ima, samo što nema Japanac unutra. Sve se stavi. Evo je ga, vjerojatno odlično. Nešto u glavu. Šta je to sad? Japanac smoothie. Šta mi se Osaka smoothie? Što nisam tu. Ako nešto volim najviše na svijetu, to je kada krene leto, kada krene toplo vrijeme, smoothie ujutru, hladan smoothie ujutru. Ništa mi nije kao to. Novim pivo. Ljudi, stigli smo u Naru, možda najslađi deo Japana, zato što tu imate jelene. To su divlji jeleni koji su nekada živjeli ovdje u Nara parku i onda su se ljudi nastanili i oni samo nisu htjeli da se sklone, bili su u fazonu, dobro, vi ljudi pravite vaše zgrade glupe, dođite sa vašim glupim automobilima, autobusima, ali mi ovdje ostajemo. Vi sada to ne možete da vidite, ali oni šetaju sa ljudima, oni su bukvalno na svakom ćošku, tako da sada šetamo i šetamo sa njima. Ovo je glasno. Njima ništa ne smeta. Ništa, oni prelaze ulicu, sve ono, klasika. Tako da sada šetamo gore do vrha, imamo dosta da planiramo i onda ćemo da ih gledamo usput. Ne možemo nigdje da nađemo hranu da kupimo, nažalost, tako da ih nećemo hraniti. Da. Ali verujem ja da se oni najedu fino u toku dana, ono, ljudi ih hrane bukvalno non stop. Trenutna najveća briga je to što imam grisine kod sebe i kažu da ako osjete hranu, da krenu da jure. Tako da ja sam uzmano možda nanjuše Mikado. Ćao! Ajde, poklanimo se. I poklanio ti se. I on se poklanio. Klanjaju se.
Da, inače ljudi, to sam vidjela na TikToku da se klanjaju. Bukvalno, ne znam kako. Ne znam koja je logika iza toga, ali kao iz Japana su, tako da to je logika. Evo ga još jedan. Dobar dan. Meni se srce dobi. Nemamo hranu, mora kupimo. Srce mi se Hoću da ih hranim. Hoću ja da hranim, ali nema nigde hrane. Ljudi, ovdje ih je baš dosta i razmišljali smo zašto su se ovdje svi okupili odjednom kad smo skontali da se ovdje kupuje hrana. Sve nam je bilo jasno. Oni su bukvalno u zonu stojimo ovdje da glupi turisti kad nam uzmu hranu odmah dođu i nahrane nas. Inače, kupujete neke kao hlebiće i samo sa tim treba da ih hranite. A skontali smo zašto se klanjaju. Vjerojatno su ih, mislim to je naša pretpostavka, vjerojatno su ih naučili kada im čovjek da hlebić da se oni poklane. I onda sad i kad im ne daš hlebić, oni se klanjaju jer pomisle da ćete možda im dati hlebić ili povezuju taj hlebić sa klanjanjem, tako da kontam da zato to rade. Ovaj je gladan. Juju, napade. Osjetio je da je kupila. Ako izgledaju keksići koje kupite za jelene i koštaju 200 jena ili ti 100 dinara ili ti malo manje od 1 evra. Ne znam ni ja, oko 1 evra. I nije video, dobro. Inače, kako vide da neko kupi, trče za njima. Mi smo pobegli i sad idemo peške do gore jer gore je mnogo, ovdje ih svi hrana i tamo ima mnogo manje i onda će biti nekako lepše. Tako da pešačimo. Izvini, jel mogu da prođem? Ali ljudi, vi ne shvatate količinu njih. Znači, traži hranu. Da, bukvalno su na svakom čošku. Znači, vi ne možete da prođete, da ih nema ono po grupama. Preslatko. Su toliko nezainteresovani za nas da oni bukvalno ulaze i u hramove, ono, kao u fazonu su šta nas briga, ono, mi idemo unutra i to je to. Sad smo stigli do vrha ovog parka, malo smo pešačili uzbrdo, nije strašno i pa ćemo malo da uživamo i ovde i onda silazimo dole. Mislim, cijelo iskustvo je ono što ste okruženi šumama, pa dok dođete do ovde, sve dobro. Njima ne smeta ulica, haos, ovdje prolaze autobusi, oni tu bleje i to je to. A ljudi, mi idemo sad u Osaku, treba nam sat vremena vozom do tamo, tako da sve ćemo da se snađemo i idemo dalje. U Osaku idemo da jedemo, ovo se razbavamo. Idemo da jedemo neki suši. I ljudi, nakon najslađih irvasa na sve, nisu irvasi. Htjela sam da kažem jelen. Nakon najslađih jelena na svijetu stigli smo u Osaku. Osaka je preluda, puna bilborda, upravo sam vidjela Spidermana. Sredini imate reku i levo i desno restorančići i kafiće, što znači samo jedno, a to je da ćemo danas da jedemo, to je sada da jedemo. Ne znam šta mi je, baš sam nešto prsla, čudno sam, ali da. Samo moram se pohvalim da me jedna Japanka pohvalila, da mi je rekla da mi je jako lep outfit i lepa kamera, tako da... Kamera? Čuš što sam rekla? Pohvalila mi da mi je mnogo lepa outfit i mnogo lepa kamera. Rekla mi da mi je mnogo lepa haljina, tako da ja sam uspela. Što se mojih outfita tiče, idem u trenerici od danas. Uglavnom da, idemo da sedemo negdje da jedemo. Naručili smo svašta, edamame, nule, ovaj corn dog, ovo je predobro. Samo ja ne sam gdje hot dog ovdje. No, ne vidim ga ni ja. Ovo je kao hot dog, ali... A ne, ovo je od sira hot dog, ovo nema viršlu u sebi. Aha. Ovo je Don Quixote koji ima na vrhu onaj Ferris wheel ili ti točak i možete kupiti karte i da se vrtite na vrh Donkija. Ja ne mogu da verujem. Sad ćemo nešto slatko da uzmemo i nakon toga idemo i mi na ovaj brodić. Evo ga taj Donki. Pogledajte kolika radnja, ljudi. Ja ne mogu da verujem. Mislim da je brodić super način da se vidi grad. Ljudi, vidjeli ste koji je haos u ovom gradu, snimila sam vam montažu, prošetali smo se kroz poprečne uličice i iz nekog razloga su pustili Hannah Montana na ovom brodu, obožavam. Bukvalno savršeno i sad se vozimo kroz kanali, tako da sledi još jedna montažica iz kanala, neću mnogo da vas davim, ali ovaj grad mi je 10 od 10, tebi? Meni je Osaka prelepa, nismo vidjeli sad previše sa strane grad i to, jednostavno nemamo vremena toliko, ali ovo sad što smo vidjeli, ovaj centar, ova voda ovdje, ovo sve prate. Ludo je, kao ništa što smo vidjeli do sad.
se pozdravimo sa Osakom, vraćamo se za Kyoto polako jer tamo nam je smeštaj. I ljudi, zdravo! Danas je naš posljednji dan u ovom delu Japana. Nalazimo se u Kyotu i dalje. Odlučili smo da idemo peške do jednog dela grada gdje je sve onako baš tradicionalno japanski i staro i sačuvali su taj stari duh. Mada, po meni i ova ulica, random ulica kojom prolazimo, ima taj neki duh, ali duh kao u našoj hotelskoj sobi. Osjećam ovdje snimak što je Stefan napravio da ga ne gledaju kroz ključanicu, pošto misli da ga ljudi gledaju u srednoj. Ništa, bezbednostno prvo mjesto. Uglavnom šetamo 30 stepeni, tako da malo je toplo, ali neki oblaci su tu, tako da, eto. I rekli su da će narednih par dana da nam bude kiša, tako da vidjet ćemo šta će biti, u narednim vlogovima ćete saznati i naravno na Instagramu jer tamo sve ide u real time-u. Kad mi neko kaže Japan, ovako sam zamišljala njihove ulice, iskreno ti kažem. Ja sam tu se slikala. Ajde, ali što ne radi ništa? Koliko sati? Ljudi, mi smo došli u jedan restoran koji je prečudan. Htjeli smo samo da jedemo, ali dobili smo meditaciju gratis. Bukvalno imate kao da birate prostorije i mi smo izabrali ovu. I kao tu ste i zen muzika je ona, kao ptičice neke čujem i sve. Ja ne znam, prvi put vidimo oko nešto. U podrumu smo, 5 metara ispod zemlja, bože me oprosti, i sad čekamo sandvič i gejša sladoled i svašta nešto. Jako zanimljiv koncept i baš onako zen sve. Imate i dvorište i svašta nešto, samo što mi nismo izabrali dvorište jer je napolju pakao. Znači pakao. Ljudi, dobili smo uputstvo za jelo sladoleda, volim. I tu nam je hrana, tu nam je piće i sad uživamo u ovoj atmosferi. Eto. Gledam u nebo. Naručili smo gejša sladoled, bukvalno se zove gejša ukus i jedini je koji ima ovde. Bukvalno, moram se praviti da lepo ako me gledam na kamerama. Kao kafa. Katastrofa. Kao kafa, ali mnogo jaka. Bukvalno ono espresso shot, ne kao ice coffee, ono. Najdivniji kafić na svijetu. Imam osjećaj da moram da šapućem, zato što je sve tako prefinjeno i lepo. Ali je stvarno predivno. Pogledajte kakav je. Imate da birate, dakle, sobe. Možete i u dvorištu da sedite. Znači, nestvaranje. Sad ću vam pokažem kako se zove ako dolazite u Kyoto, da znate. Geishuri coffee. Evo. Ovako se zove. Prelepo. Sad nastavljamo dalje. Umoto ovo, sedite na podu. Prelepo. Mi smo bili u ovoj. Definitivno, ako ste jedan dan ovdje, preporučujem da dođete u ovu ulicu. Ostavit ću vam kako se zove, jer je baš japanski doživljaj. Jagode. Moj se pare. Lepo je, ali gužve ubijaju. Ali stvarno predivan deo grada. Stefan je u radnji za ninja, by the way. Čekam ga. Ljudi, ovaj čovjek se toliko dere da moram mikrofon da upalim. Vi ne shvatite kakvom glasom. Ljudi, idemo sada u Bamboo Forest nakon šetnje. Ovdje imate milion malih radnjičica i ja sam otišla u jednu i kupila sam minđuše koje su jako slatke. Ovo je ručno rađeno u Kyotu, iako su mi bile simpatični, mislim da je lepa uspomena. Inače ne dere se više tako da može priča normalno. Bukvalno strašno, ovaj čovjek toliko drani mi dobro. A Stefan je za njegovu mamu uzeo kao od prave sakure, znači bukvalno kada je bilo cvetanje sakure, oni su uzeli lišće i onda su stavili preko smolu, epoksi smolu i napravili su nakit. Baš se radim to da vidim i to nam je posljednja stanica u Kyotu, Osaki, Inari i ovom delu Japana. Evo hoće nam pokaže magnet koji je kupio. Ja ste sladak, natitkan. Natitkan, da. Ti voliš te nabijene? Da. Ima svašta u njima se vidi. Divan. U svakom uglu vidite nešto zanimljivo. Evo, random ugla. Znači, ne znam šta je ovo. A, ne, izvinite. Htjela sam da zoomiram, ali ništa toga. Bukvalno neki onaj temple shrine. Šuma bambusa. Ljudi, mi u šumi, izgledat će voz da prođe sada, tako da ćemo da sačekamo da imamo kako to izgleda, mi ko da nikad nismo vidjeli voz. Ali jako je lijepo, ljudi se slikaju, ptičice cvrkuću, sve je zen. Ali je proleteo. Šli smo na TikToku neku lokaciju gdje kao nije gužva i stvarno nije gužva, tako da ovdje će nam biti super slike jer tamo na početku ove šume su svi. I onda kad malo zađete dublje u šumu, top je. Tako da, eto,
Sad ćemo da se fotkamo i stvarno je lepo i sve, bukvalno svuda gdje smo bili je bilo lepo. Ne mogu da kažem za neko mjesto sem za kapibare proklete, da kao ne idete. Eto. Čak nisu ni kapibare proklete, nego ljudi koji drže taj kafić, one jadne, šta će. Šta se dešava? Stiže za 600 metara. Stiže nam Uber, nešto smo se malo razmazili, idemo Uberom ovih dana, nismo ni jednom. Jednostavno moramo ljudi. Danas samo Uber, ljudi moji, idemo na Ichi ramen, baš mi je bila želja još jednom da probam njihov ramen pre nego što odem, tako da evo prilike, idemo mislim tek u nedelju, danas je utorak ili srijeda. Sada prolazi dosta ljudi, nam se neko neće da mi ukrade kameru i da krene da beži sa njom, gledaju i jako sumnjivo. Ako odete ljudi, žao mi je. Jurit ćemo vas, ali teško da ćemo ostati. Hvala vam, ostali ste tu. Ništa, krećemo da jedemo naš ramen i onda posle na brzi voz idemo na Shinkansen koji ide 300 km na sat, što je jako brzo. I u Tokiju smo za 2 sata. Znam da ću u Srbiji krejvovati ovo, da ću samo biti u fazonu želim. I ljudi, krećemo kući, kad kažem kući mislim na Tokio. Stigli smo u hotel, istuširala sam se i sada je vrijeme da stavim masku. Ovo je moja prva maska iz Donkija koju koristim, ujedno i jedina koju sam kupila ovako u single packu, tako da mogu sada na putovanju da iskoristim. Ostale ako otvorim ostaće otvorene i neću moći da transportujem nazad, tako da ova pada. Stigli smo jako brzo i ja ne mogu da vjerujem da smo mi toliku razdaljinu prešli za bukvalno 2 sata. Ovi vozovi su neverovatni, vi letite. Stvarno su ludi Japanci šta su napravili, nije mi dobro. Idem da editujem vlog da bi izašao danas u srijedu i to je to. Danas je, ja mislim, bio najtopliji dan ovdje, tako da ovo će baš lijepo da me rashladi i da mi pomogne nekako da se oporavim od vrućeg talasa koji smo imali. U pitanju je maska sa vitaminom C i mislim da je ovo korejska kozmetika, da jeste. Volim. Uglavnom, hvala puno što ste pogledali ovaj vlog do kraja i naravno nismo završili sa vlogovima iz Japana, tako da još vas očekuje uskoro. Upao mi je litar maske u oko. Ok, ovo ne može na vlogu. Čujemo se ljudi, laku noć.